Ako mislite da postne kiflice ne mogu da budu mekane kao pamuk, pogledajte ovo. Pogledajte ovu mekoću. Ovo su moje neverovatno meke i vazdušaste kiflice, a najbolje je što ih možete i zamrznuti. I svaki put će biti kao sveže napravljene. Sutradan savršeno meke i ukusne. Hajde da zajedno spremimo najlepše postne pamuk kiflice. Najpre ćemo da izmrvimo jednu kocku svežeg kvasca, odnosno 42 grama. Ukoliko koristite suvi kvasac, bit će vam dovoljna jedna kesica od 10 grama. U kvasac ćemo dodati jednu kašiku šećera, a zatim naliti 500 ml mlake vode. Znači gledajte da voda bude baš mlaka, onako malo toplija od vaše kože. Sipamo celu količinu vode. Ovde sam pripremila 850 grama brašna i uzet ću jednu kašiku pa dodati u kvasac. Zatim ćemo sve ovako premešati kako bi se razbile grudvice, pa ostaviti kvasac da malo nadođe nekih 10 minuta. Kvasac bude nadolazio, mi ćemo u brašno da dodamo jednu supenu kašiku soli, kao i jednu kesicu praška za pecivo od 10 grama. Promešamo sve. Kao što vidite, kvasac je lepo nadošao. Ćemo da sipamo 100 ml ulja. Dodamo jednu kašiku sirćeta. Koristim alkoholno sirće, ono se neće osetiti u kiflicama u testu, nemojte da se brinete, a daće jako lep ukus. Ovde ćemo sada da dodajemo ovo brašno i dodat ću jedan deo, a ja ću sebi da ubrzam i da olakšam tako što ću da umutim ovo testo uz postepeno dodavanje brašna, a zatim dodam ostatak brašna i umesim. Sada ću i da umesim testo. Mesimo dokle god testo ne upije svo brašno. Vraćam metlice i umutit ću još malo. Nakon par minuta završila sam sa mešanjem. Kao što vidite, testo je poprilično ovako lepljivo. Sada ćemo da sipamo nekoliko kašika ulja. Evo recimo 4 kašike ulja. Zatim da ručno ovako još jednom premesimo. Ovako kako bi testo upilo to ulje. Stvarno je savršeno, s obzirom da je postno. Stavit ćemo najlon. Ostavit ćemo testo sada na sobnoj temperaturi da nadođe nekih 40 do 60 minuta. Ukoliko žurite, uključite rernu na 35-40 stepeni i ubacite 30 minuta da stoji. Ja ću da ubacim u rernu. I evo, nakon nekih 35-40 minuta testo je baš lepo nadošlo u rerni. Poprašnjavit ću radnu površinu, a zatim ga i prebaciti. Možete da premesite testo ili da ga prosto samo ovako nekoliko puta preklopite. A zatim da kreirate ovako jedan valjak. Možete da pravite klasične kiflice, da podelite valjak na nekoliko delova, a zatim razvijate krugove i uvijate ih. Ili možete da kidate komad po komad, pravite loptice i zatim ih stavljate sa strane. Meni se ova metoda pokazala kao najbolja, jer sam želela onaj klasičan izgled pamuk kiflica. Podelila sam ovako ovaj valjak na nekoliko približno jednakih delova, zatim sam krajeve testa ovlačila ka sredini i formirala glatku lopticu. Loptice ređete na radnu površinu koju ste poprašnjavili, a zatim ih preklopite najlonom kako se testo ne bi sušilo. Prvo ih razvučete u širinu, a zatim u dužinu.
što tanje da budu ivice. Možem ili sekačem za picu napraviti nekoliko rezova ili ukoliko imate ovako neki valjak, jedan deo testa ovako zasecite. Ovaj drugi urolajte u rolnicu. Prekrićemo ih krpom i ostaviti 30 minuta da odstoji. Nakon nekih 30-40 minuta kiflice su još malo narasle i odstojale, a ovde sam pripremila vruću vodu, tačnije toplu, i kiflice ću premazati tom vodom. Redna se već zagrejala na 200 stepeni. Ja ću ih ostaviti ovakve, ubacujem ih da se peku. Nakon 30 minuta kiflice su pečene. Sada je potrebno da kiflice premažete otopljenim posnim margarinom. Pola kiflica ću da zamrznem, tako da ću jednu polovinu da premažem, a drugu ne. Ove kiflice su zaista jako dobre da ih zamrznete, što znači možete ih napraviti ranije pa zamrznuti. Kada ih izvadite iz zamrzivača, ostavite ih da se odmrznu na sobnoj temperaturi, možete ih malo samo podgrejati i tada dok su još tople premazati otopljenim puterom. Na taj način kiflice će ostati veoma mekane i možete ih napraviti ranije. Tako da, eto, ovu polovinu kiflica zamrzavam, a ovu polovinu ćemo sada da pojedemo. Pogledajte kako su divne, još su vrele, ali pogledajte kako su one meke. Znači, neverovatno. Vidite, posne kiflice. Neverovatno mekane, vrele su još uvek. Ukoliko zamrzavate kiflice, sačekajte da se u potpunosti ohlade, a zatim ih stavite u plastičnu posudu pa u zamrzivač. Ukoliko vam se dopada ovaj recept, podelite ga sa svojim prijateljima, pišite mi komentar ili barem ostavite jedno malo srsulence kako bih znala da ste tu. Hvala vam puno na gledanju. Vidimo se, ćao!